više puta smo se susreli sa predstavnicima farme nekadašnje Bele vode, sada farme Eva u gradu, čuli njihove razvojne projekte, a sada smo došli to da vidimo i na licu mesta. Ja zaista mogu da kažem, čini mi se da ovaj kraj ovde, da upotrebim moj žlog malo taj pretencijalni izraz, doživljava renesansu. Kao što vidite, obnavljaju se putevi, grade se putevi, u planu je izgradnja hotela na Playerskom domu, odnosno rekonstrukcija i izgradnja novog hotela. Ovde je sveobuhvatna rekonstrukcija i obnova i zaista je to zadovoljstvo veliko videti. Ako je nešto od strane države i grada napravljeno dobro, to je sigurno rekonstrukcija ovih puteva koji pružaju prvu osnovu da se ljudi vraćaju ovde, da bude dostupna Stara planina, dostupna ljudima koji ovde žive, dostupna ljudima koji žele da dođu kao posetioci, kao turisti, a naravno ovakvi sadržaji će obogatiti ponudu i naravno pružiti ono što svi želimo, nova radna mesta, ekonomija, ono što je Marija također rekla, ovde se prvi put javljaju posle više decenija mogućnost, odnosno potreba da se obnove škole, što je veliko zadovoljstvo. I ja se također njima zahvaljujem na toj inicijativi da oni budu ti koji će nositi obnovu škole. Mi smo potpisali jedan donatorski ugovor, mi ćemo obezbediti svu logistiku, preuzeti opremanje škole kada ona bude sagrađena i naravno omogućiti deci da pohađaju i predškolsko i školsko obrazovanje zajedno sa školskom upravom iz Niša i vršiti dalje investiciono održavanje i održavanje objekata. Ako bude bilo potrebno da uskočimo i sa nekim građevinskim radovima ili novcem, i to ćemo uraditi, s obzirom da ne znam koliko će se novca skupiti, kao što svi znamo, sutra jeste dobrotvorni koncert ovde, postoje Kerber, pozivio ljude, pre svega sa Stare planine iz celog Pirota da dođu ovde, jer je ovde to događaj, da tako kažem, šireg značaja, da se svi pomalo uključimo u obnovu škole. Škola je, kad se obnavlja škola, to znači da se obnavlja život. I ono što sam i rekao na početku, da ponovim, čini mi se da ovaj kraj doživljava renesansu i to se dogodilo sticajem dobrih okolnosti. I putna infrastruktura i ljudi koji nisu izvorni Pirotčani, ali koji su zavoleli ovaj kraj i koji ulažu ovde novac. I evo, citirat ću, Nikola me sluša, jedno mi je rekao, ja to stalno kažem, mi ovde, citirat ću Negle, ne ulažemo samo novac, ulažemo svoje živote. Ako ljudi ovde ulažu svoje živote, onda naravno zavređuju svaku vrstu pomoći i želju da se ovde dobro živi. Ovo jedinstvena prilika bila je jedinstven detalj koji je u Srbiji, ja za drugačije ne znam. Da li ćete pokušati da ministar poljoprivrede, da predsednica vlade, zašto da ne, dođe i ide ovo? Naravno, ukazat ćemo na značaj Stare planine, mada i ministar poljoprivrede, predsednica vlade i ministar prosvete, svi znaju šta je Stara planina i koliko je pomoć države potrebno da bi se ovakvi projekti obnovili. Dakle, treba sigurno pomoći ljudima koji su učili da žive ovde, da investiraju ovde na svaki način. Ja sam infrastruktura što se tiče struje, vode, kao što sam već rekao, treći, četvrti put ponavljam, putna infrastruktura je značajno napređena i bit će značajno napređena u narednom periodu. Dakle, stvaraju se osnovne uslove, ali bez ljudi, bez škole, bez dece, bez radnika, kao što su rekli predstavnici farme, ovo neće moći da funkcioniše. Dakle, potreban je pre svega ljudski potencijal.